Mihajlo, mislio sam da drugačije počnem razgovor, ali posle razgovora sa njihovim trenerom ću ti reći sledeće, da je rekao si ga pročitao, pogotovo za pick and roll igru, žali se na njihove bekove, mi smo sve to zatvorili i bila je teška utakmica za gledanje, za igranje, igra Lukovića i Ričevića u odbrani, fenomenalna, da ne nabrajam sada detalje, to je tvoj deo posla, ali ono što je za mene najvažnije to je da smo osvojili bodove protiv ekipe koja je došla ovde onako malo namrgođeno, pogotovo taj Sinadinović se ponašao kao da je došao iz Detroita. Dobro, pre svega želim da čestitam ekipi za radljena fair, korektno igri, stvarno su igrali, pošto su korektno, momci, mislim da imamo neki, svega, jedan prijateljski odnos, što je dobro na regionu, bila je na terenu, se nije poznavao ko je ko, oni stvarno su igrali svi maksimalno motivisani, moji igrači sigurno motivisani iz pripremnog perioda, što su oba puta izgubili i to, bukvalno su nas nadigrali u svakom segmentu igre i dovoljno se dobro poznajemo, napadali smo ih tamo gde su najranjiviji, u tom pick and rollu. Uspeli smo u odbrani da povećamo agresivnost na Sinadinovića, da ga natjeramo da on ne odlučuje. Naravno, Jovanović je ipak prekaljeni igrač. Njega nismo da mogli nikako. Pa znate, mora da žrtvujete jednog igrača. On je pogađao te neke šute uzimao s polja. Mislim, su to šutevi koji nisu tipični za njega. Ali dobro, pogodio dve trojke. Mama koji je dobro utakmicu imao 19-1 šut za 3 poena. Laka čast, tako da nama preostaje da se pripremimo za sledeći meč. Da ovu energiju koju smo danas imali da je prenesemo na trening. Bilo je manjka energije u prošle nedelje, sećate se finansijski razlog i tako dalje, ali smo, hvala Bogu, uspeli da ih podignemo i da, kao što vidite sami, pobedimo nas. Dobio sam tu neke informacije da će se neki problemi rešavati već od ponedeljka, što je veoma značajno. Ovi momci treba da žive normalno, da bi mogli normalno da igraju, tako da taj deo, čak i gostujući trener zna za tvoje probleme koje imaš kada je hala u pitanju. Da te čovjek ne pita koliko problema imaš, ali ovog puta nećemo o tome. Sve čestitke za ovu važnu pobedu koja nas je pomerila gore, sada je pozitiva još bolja. Tako je, sad smo mnogo... Evo, na prvi prost premije, prošle utakmice protiv Srema smo imali 18 izgubljenih lopti, 7 asistencija. Sada smo to permutovali, trenutno imamo 17 asistencija i 8 izgubljenih lopti. Mislim da smo dosta stvari uradili i tek treba da radimo. Očekuje nas jedno teško gostovanje ekipa koja je kući beka dobila 40 razlike s menom trenera. Oni su spremili trenera, doveli Mrđena, tako da će to biti sigurno dosta motivisana ekipa. Ali nadam se da ako budemo danas disciplinom kao i danas i ako budemo pratili i Rašića i Luk i Nenadića da svode igraju na svom nivou, mislim da ćemo mnogo bolje da igramo. Mihajlo, sve čestitke. Hvala.